Manifestacija pod nazivom Dani venecuelanske kulture bit će održana prvi put u Nišu od 12. do 17. oktobra 2016. godine. Manifestaciju zajednički organizuju ambasada Bolivarske republike Venecuele i Niški kulturni centar. Dane venecuelanske kulture će 12. oktobra u Medija i reform centru u Nišu otvoriti otpravnica poslova ambasade Venecuele u Srbiji dr. Die Nader de L. Andari, koja će ovom prilikom održati predavanje o temi Indogeni narodi Venecuele i njihov otpor. Nakon toga će biti promovisane knjige koje je ova ambasada prevela i objavila u našoj zemlji. U izložbenom prostoru Niško kulturnog centra biće otvorena izložba fotografija sa tri tematske celine: Indogeni narodi Venecuele, turistička bogatstva Venecuele i ovuda je hodio čavez. Posetiocima će se tradicionalnim plesovima predstaviti grupa Venecuela, a biće emitovani i muzički spotovi koji dočaravaju prirodna i kulturna bogatstva ove daleke zemlje. U sali Niško kulturnog centra svake večeri tokom trajanja manifestacije bit će prikazivani filmovi iz bogate venecuelanske kinematografije. Projekcije počinju u 19 sati, a ulaz je slobodan.